Halo, dobar dan, Bojano, ovdje Pera iz kurirske službe. Nešto iz KK Partizana za vas. Važi, hvala, vidimo se. Manje, Rade. Soš, drago mi je. Ete, pala je okla da ko uručuje karte. Ovo je tvoja karta za sljedeću sezonu. Osjetio sam onu sreću koju sam negdje bi izgubio možda posljednjih godina, što ću opet moći da posmatram svoj klub, da neko učestvujem u svim njegovim, verujem, uspjesima. Marko, dođi da vidiš ko je došao. Ćao, Marko. Dobro. Jedino mi je žao što nije tu i moj stariji sin koji se ovome i najviše obradovao. Očekujemo da se lepo provedemo i da se radujemo pobedama. Hvala. Iznenadili ste. Ti da. Si mi iznenadio. Pa da. Imam 45 godina, što znači nekih 43 godine navijam za Partizan. Šal. Sa njim ćemo da budemo na da, da. Pravo mjesto. Da. I prigod za ključeve. Hoću ja da uzmem za sebe. Šalim se. Te tri nam trebaju. Karte. Da, e, da, da, da. Hvala da, da. Ti ovaj, i od mene i od Vlade i od Nikole. nema na čemu. Ne mogu samo momci na terenu da se bore za te pobjede i titule, moramo nešto im i na tribinama da uradimo. Hvala još jednom. Također. Drago mi da sam ulepšao i dan i vama vašim sinovima. Drago i meni i nadam se da ćete vam ulepšati sezonu i da uzmete neki trofej za nas. Hoćemo, hvala. Vidimo se u tebi. Vidimo se. Ništa, mi smo spremni. Važi. Ajde, držite se. I mi smo, vidimo se početkom sezone. Važi. U Pionira. Tako je. Najduža i najveća ljubav u životu. Partizan.